Meni će biti danas zadovoljstvo da razgovaram sa predsjednikom Delta Holdinga, gospodinom Miroslavom Viškovićem, koga pozivam da mi se pridruži na bini, ako sme i ko da stane pored mene ovih dana. Moram da vam se zahvalim još jednom, jer da nije bilo vas, ne bi bilo ni ovog razgovora koji pokušavam da obavim već 30 godina koliko se bavim novinarstvom. I nikad mi to nije uspelo, i kažem, zahvaljujući vama, imam priliku da razgovaram sa čovekom koji je osnovao kompaniju koja prema podacima Agencije za privredne registre najveća grupacija, odnosno ekonomska celina u Srbiji, koji čini 57 firmi, od kojih je 17 poslovalo u inostranstvu. Poslovna imovina Delta Holdinga veća od 1,1 milijarda evra, poslovni prihodi za prošlu godinu bili su oko 500 miliona evra, core business kompanije su agrarni biznis, real estate i distribucije. Pre dve nedelje najavili ste da će Delta Holding početi izgradnju nove poslovne zgrade od skoro 23.000 kvadratnih metara, baš ovde u Kučiluku između hotela u kome se nalazimo, Crown Plaza i Genex apartmana. Zna se otprilike da će to koštati 40 miliona evra, ali ono što mene mnogo više od toga interesuje je da svojevremeno moja koleginica Petrica Đaković, koja će da vodi dva naredna panela, napisala u NIN-u da ste vi Delta banku, Delta osiguranje i trgovinski lanac Delta Maxi prodali za oko 2 milijarde evra, a da je država za 2287 privatizovanih preduzeća dobila 2,9 milijarde evra. I to Google posmatrano, štete što niste prodavali bivša društvena i državna preduzeća, što niste bili ministri za privatizaciju. U čemu je taj? Kako znati kada je pravi moment da se neki deo biznisa proda, jer za to treba imati i malo sreće? Pa, na samom početku da kažem, vi ste kazali šta je core biznis Delta Holdinga, a to je agrar, real estate i distribucija robe. Međutim, ja moram da kažem, ispred tog core biznisa, ako možda se nešto nazove, je naš core biznis, a to je stvaranje i prodaja kompanije. To je nešto što mali broj kompanija, mislim, u Evropi radi. Mi smo krenuli tim putem i kao što znate, kao što ste kazali, mi smo prodali kompanije ukupno negdje više od 2 milijarde evra. Ti 2 milijarde evra je uneto u Srbiju i to slobodno mogu da kažem da je to kao neko profit da dodeli Srbiji. Takve kompanije postoje i danas, neke su još veće, žive, rade uspešno, a Srbija je dobila 2 milijarde. Normalno, i Delta dobila i išla dalje u poslovanje, odnosno u razvoj svojih biznisa. A kako bilo pitanje, neću da se ponavljam, pa vam u principu da preformulišem. A kako donesti ključne odluke, oslanjujući se na sopstveni osjećaj ili maltretirate ove ljude ovde ispred koji moraju da obave pre toga detaljne analize da biste vi doneli konačnu odluku? Prvo, kod nas u Moravac se kaže, devojka se udaje kad je traži. A ne kad ona kompanija svaka ima one cikluse. I kompanija se ne, obično svi prodaju kompanije kad je dole. Ona nema vrijednost kad je dole. Kompanija mora se prodaje kad je gore. I kao što se devojka sprema za udaju, i kompanija se sprema za udaju. Znači, mi koristimo to iskustvo i znanje koje, koje u Evropi i u svetu postoji i na neki način i mi smo na bazi naših znanja na svakom, da kažem, iskustva, došli do toga da smo to vrlo uspešno odradili u prethodnom periodu i nije tajna, mi u ovom trenutku već danas spremamo dve kompanije koje će biti sledeće godine, počet će pregovore, ali ćemo prodati sledeće ili tamo, ne znam, ali isto takođe, ja savjetujem i druge, neki su im poslušali, neki nisu, na primer, ja sam savjetao da prodamo ta putarska preduzeća, ja o tome pričam, bez obzira što me tu vežu dosta ružne uspomene, da kažem, Đuraškoviću da proda tu kompaniju i mogu da vam kažem da to Štrabak nudio oko 200 miliona. On to nije problem završio u zatvoru, ili nije problem što on završio u zatvoru? Možda smo povuku malo
također savjetu sam i još neke druge koji su odradili, ali ima i oni koji na neki način su u dilemi da li da uradi ili ne. Kompanija, ako želi da se proda, treba da znamo koji su to biznisi koji ne mogu, da kažem, privatnici Srbije da rade ili ne znam koji drugi termin da upotrebim, a to je, na primjer, banka, po moje oceni. Banka treba da bude svetska banka, da bi narod imao poverenje da ulaže i da štedi. Osiguranje takođe. Što znaš, ne verujem? Pa ne verujem, ne može stvoriti da se stvori banka danas i da sa nekim kapitalom i ugledom može da predstavlja da narod i privreda budu tako sigurni kao što to mogu u svetske banke. Mi da smo to želili, mi smo morali, ajde ne moram da kažem, 30. i 20. godina, ali bar 45. i 50. godine da napravimo neku banku koja bi danas živjela, kao što znate, naše sve banke iz pre 90. su propale. Ono što se, kažete da spremate još dve devojke za prodaju, ali meni se čini da naša država samo šminka babe. Gledali smo koliko dugo se razvlače privatizacije nekih državnih preduzeća i tako dalje. Dakle, ne slušaju očito, tako? Poštovani uredniče, ja mislim o dovoljno problema, pa neću ti Onda ćemo se odzvati na vašu zvaničnu biografiju. Tamo piše da ste bili potpredsednik vlade Srbije, gde ste napustili zbog neslaganja sa Slobodanom Miloševićem zbog procesa privatizacije. Da ste kojim slučajem, kažem kojim slučajem, sad u prilici da savjetujete, šta biste u ekonomskoj politici sugerisali, recimo Ani Brnabić i Aleksandru Vučiću? Da, obe pitanje. Šta, osnovno sad, prelazim ozbiljno da kažem, osnovno što ja kad bi mogao imao priliku da im predložim, to je da razgovaraju sa srpskim privrednicima. Oni vode razgovore samo da ne zamere ovde su dosta ti strani ulagači, kao što je Delta strani ulagač u nekim drugim državama. Oni, bar meni nije poznato da razgovaraju sa srpskim privrednicima. Mislim da treba da se što više priča i da se čuju stvarni problemi i stvarni način kako mi vidimo u kom pravcu treba da ide privreda Srbije. Jer osnovno, što sam i knjigu napisao, osnovno svega je znanje i neznanje. A mislim da oni nemaju dovoljno znanja u rad privrede i kojim pravce i šta da preduzme država da se kakve odluke zakoni donesu da stanje bude bolje. Ali čini mi se da je bio jedan sastanak. Bio je sastanak, to je bilo pre 6 godina u zgradi Palata, sad se to zove. I imali smo obećanje da ćemo dva puta godišnje, evo, tog sastanka nije bilo. Dobro. Možda su drugi bili, da ja ne znam, ali javno nisu. Kao i prijem građana, svaki četvrtak. Samo još kad kažemo, kad ovo kažemo, izvinjam se, završim ovo. Oni imaju savjetnike, ne samo srpskog privrednika, treba da budu savjetnici sveta, kao što mi u Delti imamo. Ali, kad govorimo o tim savjetnicama sveta, oni imaju savjetnike za politiku. I kao što znamo, da ih ne nabrajam. Imamo jednog Austrijanca, jednog Italijana, imamo jednog Engleza, ali nisam čuo da imaju bilo kog savjetnika iz oblasti ekonomije. Toliko sam. Neću dalje da provociram. Evo, u najavi sam rekao da izgleda konačno počinjete nešto da gradite i u Srbiji. To je neki znak pomirenja između vas i izvršne vlasti, ili je ovo ipak samo pojedinačni izolovani slučaj? Ja ne znam što oni misle, a mi je bilo drago da se znam pomirenja, ali nisam, ne znam, mislim, ali izuzetno nam drago da smo dobili prvu dozvolu, kao što znate, počinjemo tu zgradu da gradimo, međutim, ono što je osnovno, naše druge investicije koje želimo da gradimo u Beogradu su mnogo značajnije od te zgrade, a to je Autokomanda sa svojih 250 miliona evra, to je Delta centar, to je ova rupa, izvinjavam se na izrazu, koja se nalazi među Kajata i Inteze, i tu bi bio Interkontinental i jedna velika poslovna zgrada. Znači, to su stvari koje je mnogo više od ovog projekta koje smo dobili. I ja slobodno mogu da kažem da smo mi spremni, onog trenutka da nam daju dozvole, u roku od 3 meseca da krenemo investicije nove u Srbiji od 500 miliona evra. Ko, šta će 500 miliona? Nije to ništa. Delta je poslednjih godina neuporedivo i više investirao u Sloveniji, Bosni, Bugarskoj, nego u Srbiji. Zašto, recimo? Je li to bila vaša odluka, delom kao reakcija na to što su vas, kao što ste rekli, pre nekoliko godina, 8 meseci, držali na prinudnom odmoru,
ili je u pitanju nešto drugo? I kako sad sa ove vremenske distance gledate na sve to? Da li vam je to poremetilo, otežalo planove, ideje, neke investicije? Prvo, Delta je, poslovno da kažem, velika kompanija i sigurno ne bi mogla da bude ovakva ako bi investirala u Srbiji, samo u Srbiji. Delta je neophodno investirala u celom regionu. I činjenica smo tamo naišli na jednu dobrodošlicu, naravno ja ističem Sloveniju, to je sigurno i Crna Gora, ali sigurno i Bugarska, gde smo već prethodno imali, znate, onaj maloprodajni lanac, to je isto, naglašavam, Srpska republika u Bosni, ali takođe mi imamo jednu veliku lokaciju u Sarajevu, gde smo spremni, ako bi vlast Sarajeva, Bosne i Hercegovine, odnosno federacije, želeo, mi bismo bili spremni sutra da posetimo i da počnemo investiciju od 80 miliona evra. Evo, upućujem javno poziv, da nas pozovu da počnemo investiciju od 80 miliona evra. Takođe, nas interesuje cela regija. A što u Srbiji? U Srbiji da smo dobili sigurno, ali to ne bi umanjilo ove investicije o kojima sam govorio u regiji. Pa sad mi ništa nije jasno, malo pre smo čuli i stalno slušamo glavni razlog zašto Srbija sporije raste od komšija, upravo zbog nedostatka domaćih investicija, vi kažete, Bože, 500 miliona, ali samo da daju. Ok, a pošto poslujete i u okruženju, možete li da napravite neku paralelu između tih uslova? Da li vidite neke prepreke i ako one postoje, šta treba učiniti da se prevaziđu? Pa, moj predlog da se, evo, neka potekne sa ovog skupa, moj predlog je da li to Evropska unija ili bilo ko da se ovaj CEFTA sporazum obnovi, ali CEFTA sporazum da bude pod okriljem Evropske unije Brisela i istovremeno u tom obnovljenom sporazumu da se naglasi. Nadležni sud za CEFTA sporazum je Brisel ili neki Beč. I da mi privrednici koji investiramo u neku zemlju, ako imamo problema, možemo da tužimo tu dotičnu zemlju, da nam platimo štetu bilo za investiciju, bilo za redovno poslovanje. Jer vrlo je ružno, investiramo, planiramo i onda odjednom neki političari se između sebe posvađaju i onaj prvo što kaže zabranjuje uvoz. Ili poče da drži kamione na granici, znači da ne bi došlo do toga da se ovaj CEFTA sporazum obnovi tako što će biti pod okriljem Evropske unije i plus da se odmah navede nadležni sud koji će rešavati, odnosno rešavati sporove koje budu izbile između dotične kompanije i dotične države. To znači, pretpostavljam da podržavate i ovo priču sad na ovom takozvanom mini Šengenu. Podržavam, da, podržavam. Ne samo to, sve što je u okviru širenja. Mi, osnovno, vi znate koliko je bilo kompanije u toj ex Jugoslaviji. I mi ne trebamo sad da stvaramo političku novu Jugoslaviju, ali treba da stvorimo ekonomski prostor, što reći. I mislim da je tu dobro, ne samo da bude još Albanija, nego što više da bude ti, jer su to prostor gde mogu, ja sam imao razgovore dosta sa privrednicima iz Albanije i Kosova, čak imam i redovne posete njih ovde. I ja mogu da vam kažem, privrednici sam iz Albanije razgovarao tako, što ih pitam, dobro, objasnite vi meni, da li vi stvarno mislite da možete izvozite robu u Finsku, Norvešku, to? Ne možete. Vaš izvoz je u ovom regiji. Zato je neophodno da u Beogradu ili Zagrebu imate predstavništvo, da počnete da sarađujete sa nama. Jer privreda ne priznaje granice. I mi ne možemo se držimo, ako se držimo u okvirima granica. A šta je osnov? Osnov što govorim svega je da narod bolje živi. Ne može narod bolje da živi bez novih investicija, novih programa, novog zapošljavanja i stvaranja novih vrednosti. Kad ste već pomenuli investicije... Kad prsto govorim, a ovo? Meni, ovo je što... Više ćemo pitanja, pošto nam... 25 minuta. Ali 30 godina čekam... Ali 25 minuta si mi dao. Pa dobro. Za početak i to dovoljno, valjda će... I ove godine će priliv stranih investicija biti veći od 3 milijarde evra u Srbiji. Vlast se stalno hvali da po tome pokazati da Srbija praktično više dobije investicija godišnje nego sve zemlje Zapadnog Balkana plus Hrvatska koja je članica Evropske unije zajedno. Ali slovenački ekonomista Jože Mencinger opet tvrdi da jedna zemlja nije se ekonomski razvijala samo na bazi stranih investicija. I da li je to zato što domaći biznismeni nemaju novca za investiranje, sad sam malo prečuo od vas da imate spremnih 500 miliona samo da vam daje dozvole, da li je reč o nedostatku ideja, ima li tu nešto treće, da li vama na kraju deluje apsurdno, recimo da vi poslednjih nekoliko godina ljudi poput vas, gospodina Miodraga Kostića, tako da više ulažu u Hrvatsku, Sloveniju, Crnu Goru, Bosnu nego u Srbiju. Dokogod je vama region sada
nešto prirodno okruženje. Ajde, gledam da idem. Prvo, kad se govorimo o GDP-u, mislim da je to naš cijenjeni profesor, član Fiskalnog saveta, Vladimir Lučković, vrlo lepo objasnio da taj deo, ja sam prvo mikroekonomista, ne makro, da ne bi ja ulazio sad u njegovu sferu, to podržava. Majca da ovo redom drugo, pošto sam mi učio nabrojao. Ajde ovako. Znači, prvo govorimo, stalno se hvalimo stranim investicijama, zašto nema domaćih? Je li to zbog ideje, zbog novca? Prvo, pa ima novca, nema novca. Prvo, mora da se zna, mislim da, poštovani kolege ovde moje znaju, nijedna kompanija nema novca, znači. Kad kažeš ima novca, znači ima kreditni rejting. A inače, mislite da Delta drži 500 miliona na računu. Pa dobro da FINA drža. Pa to nije, ne bi bilo normalno. Znači, treba da daš kredit i koristiš kreditni rejting. Novac imaju banke samo. A privreda, a kompanije treba da investiraju i da novac koriste za proširenje svoje proizvodnje. Znači, novac nije problem. Da li su ideje? Ne, novac je uvek problem, da se razumemo. Međutim, ako imate kreditni rejting, nije problem da imaš novac. Uopšte nije. Danas ove kamate, pa to više nikada bude. Ona kaže, i ja preporučujem svim mojim poštovanim kolegama da investiraju i da se zadužuju. A sutra ako se desi nešto, pa se kamate promene? Pa ako tako razmišljamo, onda neće nemamo napredak. Čini se da ste poslednjih godina preokupirani agrarom. Zašto? Ja često čujem da ljudi koji kukaju da u poljoprivredi nema profita. Zašto vi onda idete u agrar? Ja znam da vi ne idete tamo gde nema profita, video sam, uverio sam. Da. Kao što sam rekao, svaka kompanija i svaki biznis ide ovako. Agrar je činjenica, danas, na najnižem nivou. I nikad ne možemo da kažemo neće pasti još, ne znate kako to ide. Ali je činjenica, na primjer, 2016. Agrar je bio po profitu najprofitabilnija kompanija, ne samo u Deltu, možda u Srbiji. Znači, sve zavisi u kom periodu se šta dešava. Međutim, ono što je osnovno, da bi agrar bio uspešan, sad malo ću dva minuta samo da uzem šire da govorim. Znao sam čim počnemo agrar. Osnov, da, ja to volim da govorim. I te šteta što nemamo sastav samo agrar. Osnovni problem je danas što agrar naš posluje i svi političar prvo kažu agrar je naša šansa. A ja vam kažem, agrar ovakav nije naša šansa. Još uvek ljudi iz industrije, iz agrara bežu industrijsku. I to nije loše kad bi industrija bila profitabilna. Zašto? Mi agrar radimo oko pre 50 godina. Danas jedan radnik iz okoline Kraljeva koji ima 5 hektara zemlje, on ide da se zaposli negde u Kraljevu za 400-350 evra, da ne kažem i 300, i više ima prihoda nego ti 5 hektara da obrađuje. Zašto? Mi smo jako zaostavili agrar. S ovakvim načinom rada u agraru, samo se gubite stvari. A naš čovjek, naš seljak zna, vidi da gubi i zato napušta agrar, ne obrađuje njivu. A zašto mu se to dešava? Dešava se zato što smo mnogo zaostali u primjeni ono što Evropa, izvinjavam se, ono što Evropa postiže. Danas prinose u Delti, na primjer, imamo kod kukuruza preko 12 tona po hektaru. Pšenicu imamo 8 tona po hektaru, a nažalost u našoj Srbiji 4 do 4,5 tona za pšenicu, a kukuruz 7-8. Ja vam garantujem da su to gubici kod svinja. Mi sad ulazimo dosta u biznis svinja, evo to svima kažem ovde. Biznis svinja, bar naredne 3 godine će biti isto dobro. Zašto? Vi znate, afrička kuga je napravila veliki gubici, naravno u Kini. Kina je jedna od najvećih uvoznika, nadam se da će naša država iskoristiti te dobre odnose sa Kinom što ima i obezbedite nam da izvozimo svinjsko meso u Kinu. Znači, ako radimo, na primjer, prirast mesa po svinju, zavisi koliko hrane to je. I bez obzira što imamo farme dobre, ako nemamo dobro znanje i 300 i 400 grama, naša svinja više pojede nego što to čini evropska, naša cena više. Zato smo mi odlučili i kod nas generalni direktor uzgoj svinja je Danac. Takođe imamo generalnog direktora za mleko, za dobijanje mleka na našim farmama, opet Danac. Znači, osnovno, ali ne samo, molim vas, u agraru je znanje.
osnova i u politici, u medicini, u svemu. I ono što malo se čuje u Srbiji, što se malo priča, a to je, evo, i naš dragi gost iz Međunarodnog monetarnog fonda je govorio, znanje je osnova svega i u tom pogledu mora je naša vlada i sve institucije koje postoju, Međunarodna banka, Svetska banka, banke, da što više to forsiraju. Jer ranije je bilo, ne ova vlast, vrlo rado bi rekao i ova vlast da je bila, je predstavnik Međunarodnog monetarnog fonda bio kod mene, ranije su dolazili, sad više ne dolaze normalno. I kaže, a šta da, šta nam preporučite, šta da predložimo vladi, šta da predložimo političarima? I kaže, samo školujte. Mi se mnogo školujemo ovo radi, ja, i mnogo učimo. Možete misliti šta bi bilo kad bi izašao novi broj Nina Stanatova, naše svinje više je. Ali vi razmišljate da i taj, sada, dakle, vama najvažniji deo Delta Agra pretvorite u akcionarsko društvo, čim će akcijama u dogledno vreme moći da se trguje na berzama u Londonu ili Varšavi. Koliko je to realno i zašto vi, da sam ovde gospodina Krnetu i moram da vas pitam, zašto London i Varšava, ne Beogradska berza? Prvo, čuvena svetska kompanija, BCG, jer mi smo, znači, spremni, pozvali kompaniju koja nam treba da se pripremi firma da bi izašla na berzu. To je njihova operatorka, Varšava ili London. I mi smo mnogo para dali i pripremili aparat. Međutim, njihov savet je da izuzetno nisku cenu ćemo dobiti, jer kako da budemo na berzi ako predsednik kompanije još nije završio sve sudske procese koje se vode protiv njega. To su vrlo ozbiljne stvari i mi smo to odložili. Znači, ali takođe, onog trenutka, kad berza stvarno bude živa u Srbiji, ja gospodina Krnetu to znam i veoma ga cenim, ali on mora isto ovo da kaže što ja danas govorim. On mora da kaže svim političarima, svim medijama, priča, svim tužilaštvima. Onog tog trenutka ne mogu da se daju olako ocene o kompanijama koje su na berzi. I znate da kad predsednik države dobija Kijavicu, za 0,2 padne persa. To su ozbiljne stvari i mi moramo da učimo i mi iz privrede, ali da uči i političare, a da uči naš narod šta znači biti na persi i šta znači da dođe kapital iz inostranstva, na koji način moramo da se svi oplodimo. Koliko privatnim kompanijama problem predstavlja to što se u poslednjih 7 godina Srbije posle Hrvatske ima najmanje kupa razvoju domaćih proizvoda? I ima li dinamičnog zamaha privatnog sektora u zemlji sa prosečnim rastom BDP-a manjim od 3% i prosečnim platama ne od 500 evra, nego za 9 meseci one su bile 460 evra. I šta je po vašem mišljenju ta karika koja nedostaje za... Čim je GDP, čim ta makroekonomija, stvarno se poživa na profesora Vladana Vučkovića i potrebno će oni rizalo... Ne slažemo se baš u svemu, naravno, a i tu, pošto ja znam koje stavove, tu se to ja propagiram visoke plate. Ja. Vidio sam direktor... Nemoj sad o tome da raspravim. Ja bih volio da meni poveća plate i zaposlenim u njih. Evo, predložit ću. Predlažem, znači, vrlo lepo izlaganje imali. Ne bi ja sad ulazio u makroekonomiju, gde stvarno sam bio zanimljen kako to. Da, ali vlada je govorio o platama u javnom sektoru, on nema ništa protiv da se u privatnom sektoru plati poveće. Ja se nadam da mi udartimo najveće plate ili među najveće, bar ja mislim najveće. Dobro, ali pitanje je da li može sa ovako niskim platama, dakle evo ja sam već, govorim nešto... Ali ne može, evo samo primer da navodim, ali ide nešto što stvarno nije moje oblasti. Vi ne možete imati prosečnog radnika koji imate ispod 500 evra plate. Da bi neko bio profesionalac, on mora preko 500 evra na platu. Onaj koji ima ispod 500, budite sigurni da ima još neko zanimanje koje radi posto ovo. Znači, to nije profesionalac. Znači, sve se plata. Tu se, da sam mnogim profesorima ne slažem, tu nije ovo inflacija, toliko kurs, toliko poveća produktivnost, povećaš plate. Tu postoje neki krugovi. Ja neću da otvaram tu raspravu, jer sam sigurno i slabiji od nekih, ali mogu da vam kažem, ako može Crna Gora da ima veliki plat od nas. Jel vam to prirodno? Pa ja kažu da su lenji.
Ne, nismo to postignali, ja sam borce, nemam posla. Ja cenim i stalno sam sa njima. Nego govorim, oni imaju veće plate, znači, postoje ti krugo, evo, slušao ste tako. Ali evo, sad ćemo ih prestignemo, pa slušate li predsjednik? Mi smo već prestigli Bosnu, iako nismo. Uskoro ćemo Crnu Goru, možda. A onda slede Hrvatska, Slovenija, tako da i sve ćemo da ih prestignemo jednom. Okay. A, da se vratimo sad na vaš teren, ja moram da pričam da meni, ja sam... Da li ovaj teren mikrofonom? Ja sam presrećan pre toga književnost. Ja sam presrećan, pošto sad ide Ninova nagrada u januaru, i Nin puni od 26. januara 85 godina, pozvani ste svi da dođete na svečanu dodelu Ninove nagrade 27. januara u Muzej kinoteke. Ja moram da, meni malo kamen sa srca kad sam vidio da gospodin Mišković nije konkurisao sa svojom knjigom za ono... A što bi nije bilo? Pa ne sve. Još samo mi to pa. Ali ovo bi strašno stvarno da ja dobijem. Moje pitanje je... Pa onda bi bilo pitanje, da li je, iako ljudi sve pišu APR-u, to pišu lepo, vidi je Raksa Springer, vlasnik, ali mene ono, da li smo Miškoviće novine, da li smo Đilasa, jeste se dogovorili vi čije nije? Dobro, ali ovako, hoćete li vi napisati nastavak knjige, drugi deo knjige vaše Ja tajkun, sa više detalja o nekim najzanimljivijim događajima iz posljednjih nekoliko godina, a kojima se, čini se, niste napisali sve što je većina čitalaca očekivala i htjela da pročita. Znam ovde neke ljude koji, ono, da li ćemo videti taj nastavak? U ovom trenutku ne. U ovom trenutku ne, kasnije ne znam, u ovom trenutku mi je okupacija, ali još nisam do na odluku, da napišem knjigu koja govori o znanju. Ja vas molim, sve vas, pokušajte da razmišljate koliko je znanje značajno u ovom zemlji. Malo se o tome govori, malo se ističe. I to znanje... Znanje na nivou države, znanje na nivou kompanije i znanje na nivou pojedinca. Ovo sve što nam se dešava i na ovom mjestu smo, samo zato što imam veliko neznanje. Kako sad toliko dobro? To je izazov moj lični, ne smijem da odlučim, ali ako se odlučim, tu treba dosta da se radi, bar 3 godine moramo se radi, ali želim da tu knjigu napišem. Ono što osnovno je, školujte, školujte što više i primajte mlade ljudi. Ovu zemlju mogu da promene samo mladi ljudi i na našu sreću mi ove godine primamo tu 7. generaciju mladih lidera, primamo 20, prijavljamo se 4000 i mogu da vam kažem da su takve, tu vam je Marija koja to radi, imamo preko 20 kandidata koji su se završili u Americi, Francuskoj zoni, svi završili strane škole. Znači imamo jednu dobru bazu i u bazu ne samo Delta, treba Srbije da iskoristi. Ja sam rekao, kad sam vidio sve, kažem, kako bi ja primio 1000 ljudi i da krenem samo sa njima da radim. I to je naša šansa. Da što više mlade uključujemo u kompanije, oni će nam donesti nešto novo i nešto progresivnije nego što danas se radi. Ja vidim moj zaključak da vi duže pišete nastavak knjige nego neki doktorat. A insistirate na znanju, nešto mi se tu ne uklapa. Zvone mi tamo, ja bih mogao sa vama da pričam još, ono, bar 5 puta ovoliko, ali evo, pred kraj već. Bili ste lični prijatelj Ivice Todorića. Nakon kraha njegove poslovne imperije imali bar malo straha da bi nešto slično moglo da se i vama desi? I u čemu je ključna razlika između bivšeg Agrokora i Delta Holdinga? I na kraju, pošto vi kažete da je vaš biznis stvaranje i prodaje kompanija, imali nešto što biste možda i kupili, a pripadalo je... Aj prvo, ovo, nema nikakve zajedništvo tu u sagledavanju ekonomskih pokazatelja između Agrokora i Delta. Zašto? Zato što Delta ima kapital blizu milijardu evra i to je jedan od najvećih. Zašto? Naš mi kapital ne unosimo preko profita, unosimo, ali ne u tolikoj meri. Mi unosimo preko prodaja kompanije, zato smo, ne može kompanija koja ima 25% kredita od kapitala da ima bilo koji problem. Tako da nema ni jedan problem dalje. Upored nije ni jedan. Dobro,
čemu je ta, rekli ste u čemu je, a nego, da li ima nekih delova Agrokora koje biste rado videli? Pa, da nema, vrlo rado imamo delove koje smo zainteresovani, međutim, tu ima jedan izraz opet, moram da ga upotrebim. Mnogo, kako kažemo, mnogo babica, čino to je deca. To je isto tu. Vremeni, tu je veliki problem između ruske Sberbanke i američkog fonda. I normalno, tu je i hrvatska država uključena, tako da ja ne vidim da u ovom trenutku bilo šta ozbiljno će se dešava kada je u pitanju Agrokor, a mislim da bi trebao da se dešava. Treba da se dešava i treba tu kompaniju na sve moguće načine. Da li uopšte nije bitno ko će biti vlasnik te kompanije. Bitno da svi delovi funkcionišu i rade dobro, što je bitno za ceo region ovaj koji je poslovao tamo. Ja imam samo još jedno pitanje, Vojislava, da li imamo neko pitanje iz publike možda? E sad, ja. Sa ovim naučanima sam te znao, stvarno mislim ono kao predsednik da ono ne vidimo, ako stvarno ne vidim sa ovim naučanima, samo da ne vidim što će. Ja se još jednom obrađujem. Evo, ukoliko bi hipotetički danas postali ministar privrede u novoj vladi, koje bi bile tri prve mere koje bi omogućili oporavak domaće privrede? Da sam ja ministar. Hipotetički danas postali ministar. Ali ministar privrede, da bi. U novoj vladi. Pa, prvo stvarno ono što sam rekao, to je, prvo bi se gledao u kojoj meri ima znanje naša privreda. Operativno bi se razvivao sa našom privredom, jer osnovno ovo što nema investicija, mora biti veću sigurnost da ima ovdje. Mi privrednici u Srbiji ne osjećamo se dovoljno sigurnim u našoj privredi. Pa dobro, ja govorim, ništa me ne fali, ali govorim šta ono treba. Drugo, normalno, mi moramo da donesemo neki strateški plan, ali ne kao što je Jugoslavija donela taj strateški plan 45. da će da razvija tešku industriju, zato što prepisala od petoletke Sovjetskog saveza. Nego da dovedemo, znači šta bi dovedemo? Dovo bi najiskusnije znalci iz Evrope, koji treba da sagledaju u kratkom roku Srbiju i da kažu, ovo su grane gde mi predlažemo da Srbija treba da se razvije. Znači sa tim znanjem, onda bi davali stimulacije i razvojne odnosti, a ne samo strancima, nego svima, da razvijaju oblast što nam preporučuju najbolji ljudi iz ekonomske nauke. Mislim da imamo još jedno pitanje. Koliko je izazovno biti uspešan u poslovnom okruženju u kom se država otvoreno bori protiv vas i kako se vi borite? Mislim i na NIM i na Deltu. Ja mislim da, kako mi izgledam, da se dobro borim. A biti uspešan jeste izazov, ali još ti lepo, da vam kažem, ponosan sam, sad kad sam bio u hodniku, koliko su mi mladi ljudi prišli, žele da se upoznaju i da priče sa mnom. Da, i to je vrlo lepo i čovjek treba da bude ponosan. Ja sam ponosan na svoje saradnike, na rezultate i na sve što se dešava oko kompanije Telekom. Pa dobro, ovo pošto je bilo pitanje za njim, iz razliku od vas, kada rekli ste da vam rado prilaze sad od mene, 7 dana prethodnih pređe na drugu stranu ulice neki poslanici kao nisu videli. Ne, šalo na stranu. A za ovih 7 dana, dakle, neverovatna podrška, pre svega čitavaca, pravih prijatelja, Nina, oni koji zapravo nikada nisu ni posumnjali u iskrene namere onoga što mi radimo, koji nas poznaju i lično i profesionalno, koji znaju da smo za 6,5 godina dobili samo jedan žuti karton Saveta za štampu, što ne krljamo po celanicama kao oni bekovi po seoskim fudbalskim klubovima, a neki drugi iz vlasti to vrlo rado rade i često. Tako da dobro se nosimo i nosit ćemo se i dalje i mislim da ćemo iz ovoga izaći samo još jači uz vašu podršku, nadam se. Nisam siguran da ću moći još da čekam 30 godina za sledeći razgovor sa vama, da neću morati toliko dugo da vas nagovaram, još sa prošireno još nekoliko pitanja, moći ćete da čitate sve ovo i u narednom broju nedeljnika NIN. Nažalost, gospodin Mišković neće moći da dobije sliku na naslovnoj strani, jer slika hvala Bogu dalje.
I sad pozivam naše drage prijatelje iz Digitalne Srbije i gospodina Miškovića.